Gradonačelniče, evo završena je sednica Skupštine grada, zaista je onako iscrpna jedna radna sednica, bilo je mnogo tačaka, ali nekako smo izdvojili još kada je bilo veće u pitanju da je rebalans budžeta jedna od najvažnijih. U rebalansu su značajna sredstva odvojena pre svega za investicije. Ajmo malo da prokomentarišemo taj deo sednice. Rebalans budžeta je svakako jedna od najznačajnijih tačaka kad god se on nađe na dnevnom redu Skupštine. Ja sa zadovoljstvom mogu da kažem da više godina za redom i već 15 godina tačno je rečeno imamo suficit u budžetu. To je pre svega razlog zato što dobro planiramo budžet, zato što se on dobro ostvaruje, ali smo vrlo restriktivni u rashodima, znači trošimo samo ono što imamo. Ove godine je rebalans budžeta i višak sredstava negde oko 232 miliona dinara. Najveći deo tih sredstava je za investicije i namenjen investicijama i ja se nadam da će 2017. godina biti dosta dobra što se tiče investicija. Ne mislim tu samo, kad kažem investicije, na asfaltiranje ulica, već na probijanje ulice Ćirila i Metodija, na rešavanje imovinskih odnosa, na izradu projektne dokumentacije, na završetak započetih radova, na investiciju u školama, na investiciju objektima doma zdravlja, vrtića itd. Pored toga, osnovali smo fond za energetsku efikasnost, što je vrlo značajno. Želimo da u narednom periodu, što se tiče centra grada, ali i drugih delova grada, pozovemo ljude da srede fasade koje su više decenija već stare. Pogledajte samo kako izgledaju fasade u naselju Češalj, u ulici Kneza Miloša 2, 4 i 6, kako izgleda fasada Solitera, kako izgleda fasada u ulici Srpskih vladara oko Srbije, u Dragošovoj ulici oko centra grada. To je više cukro dobro, pre svega sređujemo izgled grada, koje je ono što će svi videti vizualno. Sa druge strane, manje se troši energije za zagrevanje i za hlađenje prostorija, to je direktno dobro za ljude koji stanu u tim zgradama, a za nas je dobro što će nam biti potrebno manje energije iz toplane, dakle i tu ćemo štediti, a kada manje koristimo mazut, onda je to dobro i za zaštitu životne sredine. Tako da ima više dobrih odluka u ovom budžetu, ne možemo svih da se setimo, naravno ovako iz glave, ali sam siguran da će se i ova godina karakterisati dobrim ulaganjem u sve zašto je lokalna samouprava nadležna. Istakli ste prilikom diskusije da nam javna preduzeća pozitivno posluju i mogli smo da primetimo da su iz redova opozicije podržali njihove planove. Vaš komentar na to? Javna preduzeća u Pirotu dobro posluju godinama, što je zadovoljstvo, i vidite da smo mi u svim parametrima iznad države. Država pokušava da smanje deficit, a mi smo godinama u suficitu. Država pokušava da natera javna preduzeća da posluju sa blagim gubitkom ili na nuli, a mi smo u dobitku i sa profitom poslujemo. Država se bori sa viškom radne snage, a nama fali radna snaga, što je dobro. Dakle, Pirot je iznad proseka Republike Srbije i Pirot sigurno jeste jedna lokomotiva razvoja jugoistoka Srbije. I bilo je potrebno mnogo vremena da od proklete avlije dođete do lokomotive razvoja. I sigurno je to veliko zadovoljstvo. I nije se uspjelo u nameri s početka da se malo politizuje ova sednica. Sve je završeno onako kako je planirano, čak i vrlo ekspeditivno. Nije to potpuno normalno. Dakle, ljudi koji se bave politikom koriste svaki događaj, a sednica Skupštine je sigurno jedan važan događaj da izraze svoje političke stavove. To samo treba biti urađeno sa nekom merom i sa nekim stilom i nema problema što se mene tiče ličnog odnosa. Dakle, kažem, bavim se politikom već koliko godina. Ljudi, kao i vi novinari, koristite svaku priliku da nešto pitate, tako i ljudi koji se bave politikom koriste svaku priliku da nešto kaže i van teme dnevnog reda. Ali suštinski, u suštini, ova sednica je bila više nego konstruktivna. Nema više onog naboja i one atmosfere destrukcije u Skupštini, kao što je nekad bila. Sada je konstruktivna atmosfera, ja se zaista zahvaljujem svima koji su učestvovali u raspravi i onima koji su bili konstruktivni, koji su glasali, iako su u poziciji za naše predloge. Ja mislim da je ipak, da kažem tu malo foskulu, ali to je istina, interes građana u prvom planu. Hvala lepo.